ulica Lava Tolstoja. Očigledno neki ne poštuju policijski čas. Ulica Kneza Lazara. Ovde je sve mirno, koliko vidimo, na ulicama nema ljudi. Ipak ide nam neko vozilo u susret. Da li to znači da neko ne poštuje? Još jedno vozilo. Sada je 9 časova i 50 minuta, ako je verovati mom satu. Bližimo se golemom mostu. Naša kamera na trotoarima ne beleži da ima prolaznika, ali evo upravo na velikom golemom mostu još jedno vozilo. Ne znam kada se radnici Tigra vraćaju sa posla. Grade Guševice, pogledat ćemo koliko je sati na gore na kuli. Da, očigledno se radnici Tigra vraćaju se posla. Ulicom Nikole Pašića poduže kolona vozila. Spava Crveni trg ovde kod solitera. Koliko vidimo, zaista nema ljudi. Ulica Save Kovačević. I ovde vidimo parkiranih automobila na trotoaru, pešaka nema. Prvi utisak da zaista ogromna većina Piroćanaca poštuju preporuke vlade Srbije. Ulazimo u naselje Senjak, ulica Milivoje Manić, i ovde nigde nikoga. Zatvoreni bazen, evo koliko vidimo, igračke su same ispred bazena, nema ljudi, a kamoli deci. Iz Milivoja Manića ulazimo u glavnu ulicu, ulicu Srpskih vladara. Sad ćemo vidjeti kakva je ovde situacija. Na prvi pogled ne vidim ljudi na trotoaru. Jedno vozilo ide u susret. Ipak se neko kreće trotoarom. Ciklista, najverovatnije s posla, idu ljudi. Posle kraće šetnje gradom, evo nas na Belom trgu ispred Doma kulture. Ono što možemo videti, da zaista nema nigde nikoga i Beli trg spava. Ulica Vojvode Stepi, i ovde je sve mirno. Obližnji restorani su, po svemu sudeći, odavno zaključali svoje vrata. Iz Vojvode Stepe ulazimo u ulicu Stevana Sremca. Idemo polako ka našoj redakciji. Vozilo je prošlo, ovde u Alekse Šantića takođe nema nikog.
neradeni taksisti, vozni park, blue taksija, odmara.